kreirat ćemo u programskom alatu izjava simulation linijski harmonijski oscilator. Od ovoga ovde što vidite napravit ćemo samo simulaciju opruge koja osciluje oko ravnotežnog položaja, dakle bez crtanja kružnog kretanja, samo osnovnu simulaciju, bez ovih veličina sa leve strane. Dakle, da se podsjetim još jednom kako izgleda to kretanje. Dakle, ono što ćemo od grafičkih elemenata da stavimo na simulaciju je tag koji vidimo ovde, tlo, zid, stavit ćemo koordinatni sistem, ubacit ćemo oprugu koju ćemo jednim krajem da vežemo za zid, a za drugim krajem za telo koje se kreće po horizontalnoj poduzi. Pa, pokrenimo novu simulaciju u Waze-u. Za početak ćemo odabrati view karticu. Trenutno imamo samo simulation view. Dodat ćemo odmah drawing panel. Tako što selektujemo i kliknemo na simulation view. Moramo prvo da odaberemo početni okvir. Od ponuđenih ovde odabrat ćemo drawing frame. Evo vidimo ovde kako izgleda u podrazumevanoj veličini. Vidimo sada ovde na view da je automatski ubačen drawing panel, podrazumevani shape 2D i panel za kontrolu, odnosno buttons panel, sa nekoliko osnovnih dugmadi, play, reset, button, labela sa tekstom i polje sa tekstom. Podesit ćemo neke prve osobine za početni okvir. Naprimjer, veličina neka bude 900 puta 600. Što se tiče drawing panela, za sada otvorimo osobine, inspektor osobina. Promenit ćemo minimum i maksimum, za sada ćemo da obrišemo. Sa palete 2D Drawables dodat ćemo potrebne elemente. Već imamo podrazumevano jedan shape 2D, promenit ćemo naziv, to neka bude telo recimo. Naziv telo. Tlo i zid, znači još dva oblika pravougaonika. Dakle, tlo. I još jedan shape 2D model koji ćemo nazvati zid. Da bi imali lakšu orijentaciju, stavit ćemo koordinatni sistem, dakle x-osa. Vektor klase arrow. Možemo odmah da podesimo osobine za strelicu, znači pozicija je 0,0 koordinatni početak. Stavit ćemo recimo da je veličina 15, a size y 0. Za stil odabrat ćemo arrow, promenit ćemo boju recimo naranđastu. Dodajemo takođe za y osu. Po
pozicija takođe 0, 0, međutim sada je size x 0, a size y neka bude 15, promenit ćemo ako vidimo da to nije kako treba. Za stil smo odabrali arrow i za boju, naranđastu boju. Telo osciluje oko ravnotežnog položaja koje je udaljeno od y ose za dužinu neistegnute opruge L. Da bismo mogli da lakše uočimo taj ravnotežni položaj, napravit ćemo koordinatni sistem čiji je koordinatni početak takođe na x osi, ali je pomeren u odnosu na fiksni koordinatni početak za dužinu L, L0, pardon, to je dužina neistegnute opruge. Da bismo to lakše uočili, dodat ćemo još i taj koordinatni sistem. Zapravo x osu ne moramo da dodajemo, dodat ćemo samo y osu koja je pomerena za dužinu, označit ćemo je velikim slovom L. Neka to bude y1 os. A koordinate ćemo označiti sa x1, y1. Dakle, y1 osa. Pozicija po x-u je pomerena u odnosu na koordinatni početak za neko x1. Pozicija y je 0. Vidimo, roza je boja, znači da ne postoji još uvek ova promenljiva, tako da moramo da je kreiramo. Idemo u model, otvorit ćemo stranicu za promenljive. Dakle, x1, vrednost neka bude double. Uvešit ćemo kao podatak pre ovoga dužinu opruge u neistegnutom stanju. L0, daćemo neku inicijalnu vrednost, neka to bude recimo 2 za početak. Otvorit ćemo tab za inicijalizaciju i ovde ćemo da inicijalizujemo da x1 bude jednako L. Otvorimo sada view, osobine za y1 osu, evo vidimo da više nije roze na poziciji x. E sad, veličina u x pravcu je 0, veličina u y pravcu stavit ćemo 10, recimo. Stil arrow i boja neka bude drugačija nego ona fiksni koordinatni sistem. Stavit ćemo recimo zelenu boju. Pokrenimo da vidimo se kako ovo izgleda. Moramo da sačuvamo novo otvorenu simulaciju. Evo recimo, napravit ću novi folder. Nazvat ćemo za sada samo opruga. Vežba, recimo.
I sada možemo da pokrenemo simulaciju. Vidimo ovde da postoji greška. Ne može da se nađe L promenljiva. Zato što je ovde stavljeno L0, a ne L. Stavit ćemo onda L0. Evo, za sada vidimo samo koordinatni sistem. To je ovaj osnovni koordinatni sistem i vidimo pomeren koordinatni sistem. Pomerit ćemo ravnotežni položaj, recimo da bude na 5. Zapravo L0, dužinu ćemo da pomerimo sa 2 na 5. Dodajemo sada dimenzije za telo, da vidimo kako to izgleda. Pozicija u odnosu na x-osu je zapravo x1 koordinata. Pozicija y će ostati, znači, kretaće se duž x-ose telo. Centar tela će biti duž x-ose, tako da možemo da stavimo da je pozicija y jednaka nuli. Stavit ćemo za veličinu i neka bude kvadratnog oblika, 1 puta 1. Za stil stavit ćemo da bude kvadrat. Podrazumevana boja je plava, odnosno teget. Draw fill true, znači da bude ispunjen bojom. I evo, pokrenimo sada da vidimo kako to izgleda. Evo vidimo pomeren ravnotežni položaj. Dodat ćemo ovde, da bi lakše uočili ovu tačku, a videli ste na predavanju, to je tačka MT, koja se nalazi u centru kruga. Dodat ćemo jedan oblik kruga, u stvari, bele boje, da lakše uočimo tu centralnu tačku, jer ona vrši oscilatorno pomeranje, oscilatorno kretanje oko ravnotežnog položaja. Tlo, gornja ivica pravougaonika koji će predstavljati tlo, treba da bude poravnata sa donjom ivicom tela. To nije na nula, nego je, znači, računat ćemo, pomerit ćemo sada koordinatni sistem na grafi, na vizualnom delu aplikacije, da se vidi delimično i negativna vrednost. Dakle, stavit ćemo za minimum minus 2, maksimum 10, takođe i za y minus 2 i 10. Dakle, da vidimo šta se nalazi i levo od y-ose i ispod x-ose. Postavit ćemo sada tlo koje se nalazi, gornja površina tla, za 0,5 ispod x-ose. Promenit ćemo parametre za zid. Veličina je smanjena na 2. Ovo je ostalo 10. Pozicija y stavit ćemo, recimo, da bude 4. I da vidimo sada kako to izgleda. Još malo gore ćemo pomeriti ovaj zid. Znači, pozicija y neka bude 5.
Evo, sada to. Zid ne treba da sredina prolazi kroz y osu, već desna ivica zida. Tako da ćemo da izmenimo još neke parametre. Duplo ćemo smanjiti, smanjit ću duplo širinu zida. Znači, neka bude 1. I pomerit ću poziciju zida, znači, na minus 0,5. Evo, sad to izgleda kako treba. Promenio sam opet parametre da to malo bolje izgleda. Znači, smanjena je širina zida, promenjena je pozicija x na minus 0,25, veličina na 0,5 i pozicija y na 1. Parametri su još malo promenjeni, evo za zid, da vidimo konačno kako izgleda. Pozicija y je 1, size x 0,5, size y 3. Za tlo, pozicija y minus 0,75, size y je na 0,5. I evo da vidimo kako sada to izgleda. Evo, sada je to onako kako sam hteo da izgleda. Sada trebamo dodati oprugu da je jedan kraj zakačen za zid, drugi kraj za centar tega. Dodamo sada oprugu sa palete 2D Drawable. Evo, vidimo ovde oprugu. Promenit ćemo naziv i podesit ćemo parametre za oprugu. Početna pozicija, to je ona pozicija vezana za zid, znači to koordinat na početku, tako da je to 0, 0. Veličina opruge je njena početna, to je dužina u neistegnutom stanju, plus elongacija. Znači, elongacija je x. E sad, vidimo da ovde fali nešto. Znači, x ne postoji kao promenljiva, to ćemo dodati. Radijus opruge takođe trebamo da dodamo, označit ćemo ga sa malim slovom r. Dakle, x i r trebamo dodati u promenljivi. Dodat ćemo za sada x ovako. Radijus ćemo staviti 0,3, recimo, bude inicijalna vrednost. X koordinata će se menjati u skladu sa kretanjem, koje ćemo kasnije da dodamo. I evo da vidimo sada kako to izgleda. Evo. Međutim, klikom za pokretanje neće se ništa desiti. Da bismo dodali tegu kretanje, podsjetimo se formula koje su nam potrebne, taman da vidimo koje nam fizičke veličine trebaju. Dakle, da bismo odredili x po ovoj formuli koju smo izveli na predavanjima, potrebna nam je amplituda, ugaona brzina, vreme i početna faza. A da bismo izrazili brzinu, treba, znači, napisati ovu formulu koju vidimo ovde. Nemamo posebnih novih promenljivih osim brzine u x pravcu, koju ćemo značiti sa vx. Dodajmo sada potrebne promenljive, dakle, trebaće nam vreme, početna vrednost 0,
promjena vremena, stavit ćemo da je vremenski pomeraj 0.05 sekundi. Potrebna nam je ugaona brzina, omega. Zadaćemo za sada neku željenu vrednost, ajde neka bude 2. 2 radijana u sekundi. To je prebrzo, stavit ćemo 1. Amplituda, oscilacija, x0. Brzina vx. Znači, to je brzina tega u x pravcu. Računski se određuje. Dodat ćemo početnu vrednost amplitude, recimo 3. Zatim ugao, odnosno pomeraj, označit ćemo ga sa fi, početnu vrednost sa fi 0, i možemo odmah stavimo recimo da početni ugao neka bude 0. Odnosno nećemo 0, stavit ćemo pi šestina. Dakle, met.pi kroz 6. Dodajemo još period, t veliko, i frekvenciju, malo slovo f. Definišemo sada šta se dešava u Evolution tabu. Koristit ćemo gornji tab. I ovde definišemo samo promenu vremena. Dakle, t je jednako t plus dt. Isključit ćemo autoplay. Vratimo se u tab initialization i dodat ćemo jedan red ovde, a to je da početni pomeraj fi inicijalizujemo na, odnosno pomeraj fi da inicijalizujemo na početnu vrednost fi 0. Zatim ćemo fixed relation da otvorimo stranicu, definisat ćemo pomeranje, elongaciju, znači elongaciju x po formuli koju ste videli na predavanjima. Dakle, x 0 plus kosinus ugla fi. Dakle, met.cosinus kosinus ugla fi. Međutim, nismo definisali kako se menja ugao fi, mogli smo da stopimo sve u jednu formulu, međutim, razdvojit ću ipak. Fi je jednako fi nula, znači početna vrednost, plus pomeraj de fi, a pomeraj je omega puta t. Ali promjena vremena je između dve interacije dt. U stvari, moramo staviti ukupno vreme t. Definišemo sada i brzinu u x pravcu. Dakle, vx je omega puta x nula i puta fi.
sve to sa znakom minus, jer je brzina uvijek ka ravnotežnom položaju. Promenimo samo poziciju x za telo, koje sada trenutno stoji na mjestu ose x1, ali moramo dodati i elongaciju plus x. Evo sada ćemo pokrenemo da vidimo kako to izgleda. Kada startujemo simulaciju, vidimo da ravnotežni položaj nije tamo gdje treba da bude. Ovdje je napravljena greška, dakle treba umjesto plus da bude puta. Krenut ćemo sada još jedan put. Evo, sada je to onako kako treba da bude. Dodat ćemo sada mogućnost da se pomeranje miša, prevlačenje mišem za telo odredi maksimalna elongacija. Odnosno da se opruga nategne pomoću miša i kad se pusti da tada počne tek da osciluje. Dodat ćemo sljedeću osobinu da bi to mogli da uradimo. Znači, idemo na telo, pa osobine za telo. Definisat ćemo draggable. Ovdje imamo ponuđeno, znači stavit ćemo da može da se pomera po x osi. Znači, enabled x. Kada se desi događaj prevlačenja mišem on drag, tada ćemo pozvati samo funkciju za inicijalizaciju. I evo sad ćemo da probamo to. Ono što ne treba sada da bude, to je da početna faza bude zapravo nula, a da mi samo pomeranjem miša odredimo maksimalnu elongaciju. Međutim, ovo sad trenutno ne radi. Moramo da napravimo neke izmene u kodu da bi to radilo. Vratit ćemo se u model. Odnosno, prvo ćemo ovdje u view za telo. Dakle, pogledamo pozicije x kako je definisana. Preko x promenljive i x1 promenljive. Uvešćemo dužinu opruge koja će sa prevlačenjem miša da se menja. Dodate još jedna promenljiva L. Dakle, evo vidimo ovdje. I zapravo pomeranje miša mi ćemo menjati veličinu dužine opruge. Dakle, jer je zapravo nije početno, nego je stvarna dužina opruge. Treba dodati promenljivo evo ovdje i stavljena inicijalizacija na 5 kao i početna dužina opruge. Znači, trenutno su te vrednosti jednake. Kada se pozove initialization, treba dodati sljedeći red. Znači, da se preračuna amplituda na osnovu stvarne dužine i početne dužine, kao razlika dužina. Znači, svaki put kad se mišem prevuče, kad se izvrši događaj on drag, tada će se promeniti dužina opruge. Imamo početnu dužinu i razlika je zapravo maksimalna vrednost elongacije, odnosno x, vrednost x0. Također, u fixed relation treba dodati sljedeći red. Znači, kada se sada izračuna na osnovu promjene vremena, izračuna elongacija x, treba ponovo da se preračuna dužina opruge L. Kao zbir
x1 to je pozicija do ravnotežnog položaja plus izračunata elongacija i to je onda nova dužina opruge. I evo sada da vidimo kako to izgleda. Pokrenut ćemo simulaciju, evo vidimo da je početni položaj zapravo ravnotežni položaj. Dužina opruge je sada, opruga je neopterećena. Mišem prevlačimo teg, zatežemo oprugu i kad pustimo, evo vidite, teg počinje da osciluje oko ravnotežnog položaja. Za vežbu uraditi sledeći zadatak. Dakle, onaj primer koji je već određen na predavanju treba proširiti tako da se omogući korisniku da unese masu opruge, masu tela, konstantu opruge K, na osnovu toga da izračuna ugovnu brzinu, da izračuna period, takođe da se odredi period koristeći simulaciju i da se onda uporedi sa računskom vrednostju. I na kraju da se prikaže vrednost sile u opruzi. To bi bilo sve za ovaj video. Hvala na pažnji i doviđenja.